Нещо да, що мине трета да се чу. Се на колена, можда знам, а можда риски. Evo što bi gledalci trebalo da znaju, a mislim da ne mogu da pretpostave. Je stara dete koje nosi slušne aparati, koje ima jako teško oštećenje, srednje teško oštećenje sluha. Nema pojma šta se događa. Kako je to bilo saznanje kada ste saznali da ne čuje? Verujte mi, ono je bilo najteže nešto i ne do Bog niko je da to doživi. A ovo je nešto, sada nešto najlepše. Ovo je nešto najlepše što je Bog njoj dao i drago mi je što eto ona na taj način sebe promoviše i ne ide to u onom smislu da se neko sažaljeva, nego ona borac i bori se za sebe. Oh, yeah, yeah.